Jer mi koji se bavimo javnim poslom, aplauza nam nikad nije mnogo. Ali mislim da danas pravo na aplauz ima samo ova desna strana. Niko više osim, samo desna strana danas ima pravo na aplauz. Em sam ja sa oduševljenjem prihvatio da dođem i da vas obradujem i iznenadim. Ja se nadam da su gospođe iz Blic žene uspjeli u tome. Jesu im odobravanje. Hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo, to je kompliment za mene. Osim ja sam morao da dođem ovdje. To je bilo izričito naređenje moje supruge. Tamo moraš da ideš. Ja mislim, jedna od najmiliji čitatelji Blic žene. Meni su rekli da otpevam jednu pesmu, ali meni se ne ide, da ja ću još malo. Neću mi da vas pitam, evo ja ću za sve ove božanstvene žene da otpevam božanstvene žene. Ne znam šta je vrednije u tebi, da li si bolja ili lepša žena. Živeć ću i volim tebe, kunem ti se da si božanstvena, božanstvena
znam čime, više ti plaćiš, foto bilo to. I kiša mi pored tebe prija, umem ti se da si najmilija. Šanske na ženu, sve ću da ti dam, vezana s ljubav ko noćina. Moja sreća to, da novka tvoje, od šanske na ženu. Bogino moja, od šanske na ženu, sve ću da ti dam, vezana s ljubav ko noćina. Moja sreća to, da novka tvoje, od šanske na ženu. Bogino moja. Ne znam šta ću učiniti za te, al znam ljubav neću. Delit ćemo i dane i sate, kunem ti se doneću ti sreću. Božanstvena žena, sve ću da ti dam, vezana s ljubav ko noć i dan. Moja sreća to su, ta novka tvoja, božanstvena žena. Boginjo moja, božanstvena žena, sve ću da ti dam, vezana s ljubav ko noć i dan. Moja sreća to su, ta novka tvoja, božanstvena žena. Boginjo moja. Angelina, Dragana, Gordana, Martina, Milica, Mina, Sandra, Srpana, Vera, Suzana. Suzana, jesi li ti imala slike letos u Guči? Jeste li imali letos slike u Guči? Imam ja jednu iz Guči. Sad sam siguran da je to vaša. Ja ovog se prošetao zvuči tamo i malo uvijek ona izložba na Ive i može da se kupi nešto. Malo priča sa kolegicama iz žene, ja mislim da je to ta žena, čiju sam ja sliku letos kupio u Guči. Znači, volim me da ste živjeli. Inače, ovo je bilo pravo iznenađenje. Hvala sad. Ja ne bih više napravio dobitnice i nas ovdje u Licu. Ove godine, 10. decembra, zna se, onda ćemo da se napravimo. A vama čestitke da ste žive i zdravi. Nema više. Dogodine. Neke nove najželjnije.